I pozdrav svima, danas radimo novu sobu pod nazivom Haskell. Ova soba je ocenjena kao srednje teška, inače ova soba u stvari predstavlja referencu na programski jezik Haskell. Haskell inače izmišljen negde 1990. godine, to je funkcionalni programski jezik, ima strogo tipizirane tipove podataka, svoju, semantiku vuče iz programskog jezika Miranda i tako dalje, znači ništa posebno. Pre je dosta bio više korišćen nego što je danas, ali i danas se koristi, tako da ova soba će biti referenca na taj programski jezik. Tako da možemo da krenemo. Deploy, povezat ćemo se. Dobro. Sačekat ćemo još malo. Imamo znači dva zadatka, da nađemo user i root flag. Kao što je uobičajeno, ništa posebno, ništa novo. I evo, mašina se odazvala, tako da ćemo krenuti sa Nmapom. Dobro, ipak moramo sačekati još malo da se i servisi skroz podignu. I evo, posle nekog vremena vraća nam je i servis na portu 5001, HTTP, znači neki web server. Njega ćemo prvo pogledati da vidimo o čemu se tu radi. Znači port 5001. Dobro, dobrodošli u funkcionalno programiranje. Dobro. Ovo je neka online platforma za rađenje domaćih zadataka. Znači mi treba da odradimo neki zadatak i da svoje rešenje pošaljemo nekom profesoru i to bi bilo, ja mislim, to, da. To je taj neki zadatak koji bi trebali da uradimo, znači Fibonaccijeve brojeve, tako dalje. Ovdje možemo da, upload, ovdje vjerojatno će biti ti zadaci što budemo uploadovali. Ajde da pogledamo. Robot nema ništa, pustit ćemo GoBustera. Možda pronađe nešto zanimljivo. Dobro, za to vreme možemo pogledati da li ima nešto u page source-u, mada čisto sumnjam. Inače, mašine koje su ocenjene sa srednjom težinom, uglavnom, ali opet kažem uglavnom, nemaju neke hintove na ovako lakim mjestima kao što je robots.txt ili page source ili slično. Takav je slučaj i ovdje. Znači nemamo ništa novo, imamo samo jedan, ne ništa novo, nego nemamo nikakav hint, imamo ovdje samo jedan link koji kaže da ovo nije pronađeno. Dobro. Ništa drugo. Samo još jednom da vidimo početka. Da, nema ništa drugo osim ovdje. Dobro. Ajde da sačekamo da vidimo hoće li nam GoBuster vratiti nešto. I evo, GoBuster je završio, vratio nam je samo jedan direktorijum, submit direktorijum, odnosno submit stranu.
sa statusom 200, tako da ćemo to odmah da proverimo, da vidimo šta je to. Da, to je znači strana gdje u stvari uploadujemo naš Haskell domaći. Umjesto domaćeg probat ćemo da nekako dobijemo remote code execution preko Haskell programskog jezika. Probat ćemo remote code execution. Da vidimo da li ima nešto na Stack Overflow za to. Ne. Možda ipak nismo dobro upisali. Probat ćemo. Da vidimo da li ovdje ima nešto. Dobro, ovo izgleda kao Haskell, odnosno Haskell. Napravit ćemo novi file, inače ekstenzija bi trebala da bude hs. Kopirat ćemo ovo i stavit ćemo da nam komanda bude ls. To je to. Dobro, i imamo tu skriptu, ajde probamo da je uploadujemo i da vidimo šta ćemo dobiti. Sada malo čekamo. Inače, ako dobijemo remote code execution, probat ćemo da nekako dobijemo i reverse shell. I to bash reverse shell ćemo da probamo. Pošto je Linux mašina, dobro, vratio nam je nešto. I da, dobili smo, znači dobili smo remote code execution, tako da ćemo onda tražiti bash reverse shell. To je to. To ćemo da stavimo umjesto ove komande ls. Ali samo dodat ćemo, pošto ovo se neće tako interpretirati, pošto on neće prepoznati ovu komandu, pošto je ovo komanda bash binary, tako da stavit ćemo bash flag c, što znači command, i stavit ćemo da ovo bude komanda. Sad valjda se neće buniti zbog ovih jednostrukih navodnika, ali vidjet ćemo. Promijenit ćemo port i stavit ćemo našu IP adresu. Umjesto ove defaultne. Sačuvat ćemo i pustit ćemo netcat. I ajde vidimo, ćemo dobiti sad reverse shell. I evo, dobili smo. Dobili smo reverse shell. Mi smo trenutno Flask, dobro. Vidimo 3 usera, Flask, Haskell i prof je odno profesor. Probat ćemo da onda nađemo, mislim, ako ukucam sudo -l, da nećemo ništa dobiti. Ajde da odemo u usera profesor usera.
Ajde vidimo ima li možda ključ, ima SSH, vidimo možemo i da pristupimo. I ima privatni ključ, kad bi mogli da ga još ispišemo. Get. I možemo da ga ispišemo, odlično, onda ćemo se ulogovati kao profesor. Uzmemo adresu. I ulogovali smo se uspešno. Vidimo dobro user flag. Možemo ga odmah kopirati i zabeležiti. Probat ćemo sad da li možemo nešto kao sudo. Možemo. Možemo da izvršimo bez passworda kao sudo, odnosno kao root. User bin Flask. Flask je inače framework za Python. I vidimo da možemo da pokrenemo nešto. Ajde to i da uradimo. Kao sudo. I kaže da nismo obezbedili Flask app environment varijablu. Inače Flask app varijabla je potrebna da bi se pokrenuo neka Flask aplikacija i zahteva se da kroz neku Python skriptu generišemo ostale environment varijable, ali mi ćemo umjesto tih environment varijabli u stvari napraviti reverse shell i pošto ga pokrećemo kao sudo trebali bi da dobijemo root pristup. Tako da naći ćemo ovdje Python, evo ga. Kopirat ćemo samo ovo. Da vidimo da li ima nano. Ima. Nano n.py. Kopirat ćemo ovo, opet ćemo da promenimo port, sad ćemo staviti drugi port pošto je onaj zauzet i stavit ćemo našu IP adresu. I to bi bilo to. Ajde sad da pustimo samo netcat sad na tom portu. Eksportovat ćemo varijablu koju traže, a to je Flask app i stavit ćemo da je jednaka n.py. I sada ako pokrenemo ovu aplikaciju, trebali bi da dobijemo i dobili smo konekciju i root smo. To bi bilo to, ajde samo da još nađemo root flag, znači ls root, vidimo root.txt, get root / root.txt i evo ga, to je drugi flag koji nam je bio potreban i sa tim flagom bi trebali da završimo celu sobu. Da, to je to. Ne toliko teška soba, ukoliko znate neke osnove oko programskog jezika Haskell i Flask framework za Python. Inače, pored toga, ništa novo što već nismo vidjeli.